Naravno, to je to. I samo želim da nešto dodam u vezi onog stana, onog svega. Želim da se zahvalim Anabeli što sve to radi za nas. Ona to nije morala, a ipak je sama to uradila. I eto, ja želim da se zahvalim što ćemo lakšati put kad izađemo da krenemo taj zajednički život. Eto. A...